I dobrodošli nazad. Kao što možete vidjeti, dosta mi je dobro potrefio znači, ovaj raspored. Znači, ovdje je jedan uređaj vrlo zgodan. Znači, ovo je kutija mnogo veća nego što treba da bude. Može da bude tri put manja. Ovo je jedan akumulator od 1,2 ampersati, 12 volti. Ovdje je oscilajuće grlo, sve izlazi ovako iz elektronike. E, a ovo je sijalica za 230 volti, LED sijalica od 3 vata. Evo. Da li može da se vidi? Ne, možda zoomiram. 3 vata. Dobro. To je to. Ajde, zašafimo. I ovo je zgodno, može i na akumulator, ali ja sam napravio ovakve papučice. Znači, ima čak i zaštitu od pogrešnog polariteta. I evo, i to lepo svetli. I super ono po mraku. Znači, ja možemo da zašafimo i na sijaliču grlu, na 220 volti, sasvim opušteno. E, ajde da izvadimo. I evo, nastavimo video. Sad sam priključio preko ampermetra, koji ima 500 mA, znači redno, da imamo koliko troši. I otprilike troši 0,4 ampera, pošto je 500 mA krajnji podeok, evo vidite. Još je malo neugledan merač, ali dobro radi, evo. I otprilike to je meri neku prosječnu jačinu struje koju vuče, što nama i treba za potrošnju kod akumulatora u amper satima, baš taj podatak nam je potreban. E, tako. E sad, dobro, ovu smo skinuli, e sad vidimo da će da radi i na sijalici od 11 vati, na LED sijalici. Eto, to mi baš živo interesuje i koliko će da vuče struje. Samo trenutak. Ovo ćemo zašafimo, znači to je originalna sijalica na 230 volti. Sad da prikačimo ovu klemu na plus, da vidimo. I evo, i radi još bolje. Još svetli ludački, mnogo bolje od one od 3 vati, a isto vuče 0,4 ampera, kao što vidite. Evo, znači potrošnje se uopšte nije promenila. E pa to je taj radiant electricity, odnosno ta radijantna energija o kojoj je Tesla govorio, i Tesla i Bedini i svi oni free energy entuzijasti. Eto, vidite. E sad, šta još nismo testirali, imamo čak ovu od 15 vati LED sijalicu, ta svetli ludački, da li će raditi taj uređaj na njoj? Eto, živo me interesuje, čekaj da isključimo iz struje. Znači, ono što je zanimljivo, da li mi stavili potrošač, ne stavili, on uvek vuče uređaj 400 mA ili 0,4 A. Šta god da uradimo mi ovde, s ove strane, što je bilo interesantno. E, znači, ne može da pogoni skroz, ali imamo interesantan efekat. Znači, to je ono svetlo za slučaj panike i stvarno je ludački radi, evo. Tako da i to može da nađe neku namjeru. Znači, 11 W je možda do 12 maksimalno domet na kojem možda radi, ali ovo nije loše, evo. Što tiče potrošnje struje, čekajte samo malo, evo i dalje 400 mA. E, tako da sam ja ovim zadovoljan eksperimentom. E, sada da li će da radi na original sijalicu CFL fluorescentnu od 40 W, da li se to ovde vidi? Znači, ovo je YouTube 40 W. Znači, ta razbija sjelica koliko je jaka. Već je malo nagorela, ali radi, ispravna je, testirana je. Znači, ovdje zavrnemo. Stavit ćemo je ovdje. Evo da spojimo na plus. E, sad možemo malo da se igramo s ovim, da vidimo. Malo da zavrnemo, odvrnemo. Ali ne može da je aktivira direktno. Uspeo sam u jednom trenutku, ali sad ne može. Čekaj samo, aha. Znači, fora je u ovome. Dobro, ništa. E, sada ovde imam jednu inkandescentnu sijalicu, znači obično žarulje od 150 W, što se vidi po ovoj kruški, što je malo razvučena, duguljasta. E, sad. Da vidimo, da zašafimo ovo. Da vidimo da će nešto uopšte da se pojavi, da će da zasvjetli i malo. E, ampermetar pokazuje potrošnju, ali
I to isto ono od 0,4 ampera. Ali možda je do same sjelice, pošto nema kontakt, tako da ćemo neku drugu. E, da nastavimo mi sa eksperimentom. Evo ima jedan adapter ruči što sam ga napravio, da iz sjelićnog grla uzimam struju. Vrlo koristan, evo tu malo teče plastike. Sad ćemo da ga zavrnimo u sjelićno grlo. E sad imamo da li može ovaj uređaj da pogoni ovaj punjač, kineski punjač od 1 amper, to je onaj najjeftiniji, 5 volt 1 amper. Eto, i to je ono srednje punjenje, brzo skoro. Kažemo, evo uključeno. Evo ga Android. Čekaj da mu ugasim kameru. E, sad ćemo da uključimo klemu. I evo ga, puni se. E, da vidimo koji je tip punjenja. Evo ga. Evo, ako možete da vidite, evo, puni se. Da vidimo koliko vuče ampera. Znači, puni se telefon. Ampera isto vuče 0,4 nepunih. A punimo telefon. Znači, šta god da priključim, on uvijek vuče konstantnih 0,4 ampera, čak i bez ikakvog potrošača. Što je vrlo zanimljiv podatak. E, ajmo opet. Čisto vidite kako to ide. Pa da, ja. Čekaj, nismo lepo vidjeli. Evo ga. I eto, puni se. Eto, da vas ne gnjavim više, videli ste šta je sve trebalo da se vidi. Ali to nije sve. I evo što bi braći Amerikanci rekli, welcome back. E, da imamo šta ova magična kutija u sebi skriva, je li tako? Skinemo poklopac i malo osvjetljenje lošije. Eto, to je to sam strvenario neku štampanu ploču od neke elektronike, ne znam nija koja. Ima operacioni pročivač 741, u malo čudnom kućištu, nije di posao, nego eto je ovo ovde, ovo je neki tranzistor. Ja to sam to malo modifikuo, napravio sam samo oscilirajuće kolo, znači astabilni multivibrator, evo ima tu i osigurač za svaki slučaj. Imam tu i diodu, zaštitna, ne, ovo je dioda za punjenje, ne znam ja više, da, da. To je ono, dobijam jednosmernu struju, radijantni napon, jednosmerni, može ne izmeniči, ali nekako je bolje ovako, u stvari mora. Znači, e sad, e ovo sam, što je zanimljivo za vas elektroničare, ne za vas ostale, znači to sam našao neku prigušnicu, indukciju iz nekog televizora sa nekim voskom prilivena, znači ništa specijalno, znači baš mala indukcija, a koliko daje snage i koju energiju zrači, znači vrlo zanimljivo. Eto, to je sva mudrost, malo opet tečne plastike, da se tu ništa ne zagreva. I znači, bez ikakvih proračuna, znači jednostavno nekom procenom mojom sam procenio da bi to moglo da funkcioniše sa tim filterom, prigušnicom, to jest indukcijom, izvinjavam se. I eto, to je sva mudrolija. Mogao sam i pet puta manju kutiju da uzmem, uzimam i mesto samo, ali, e da, evo ga tranzistor, znači to je driving tranzistor. Da, znači taj 741 oscilator pokriće taj tranzistor. Ili je MOSFET, sad samo trenutak, davno je to bilo. Ja mislim da je to IRF neki 730. Da, to je ipak MOSFET, znači pošto ima 741, ima malu struju koja pogoni pogonsku struju, tako da mora MOSFET, znači to je najbolje. Može i Darlington, ali eto. Eto, to je to, to je sva mudrolija oko toga. E sad, kao što vidite, ovo sam kontra spojio, minus na plus, plus na minus, znači kod većine uređaja to bi došlo, dovelo do kušlusa, otišao bi osigurač ili tranzistor ili cela elektronika, ali ne, pošto sam ja stavio zaštitnu diodu, evo, mogu tako da stoji koliko god neograničeno, ništa neće se desi. Sad malo tu imamo pad napona, malo nije efikasno, ali ne mari, znači ništa. Evo sad kad stavimo dobar politret, minus crno na crno, crveno na crveno, evo radi, eto, i to je... To je uređaj, boli glava, barem što se mene tiče, za vas ne znam, eto, to je to. Evo, dobro došli nazad. Evo, zadnja stvar koju želim da vam pokažem, ovo je jedna italijanska lampa za punjenje, od pre jedno 40 godina, ako ne i više, ali je urađeno od 2,4 volta nikadmijumske baterije, tu sam je zamenio, pošto su akumulatori bili su čelični, evo, pogoni neonku od 6 vati, i koju moram često da menjam, brzo crkava, ona je ovde išla. Meni je to doradilo, znači, pa sam ono, bez ikakvih izmena u elektronici, samo sam izvukao odavde, s ovog kraja i s ovog kraja kontakte i stavio sjelično grlo E14. Mogu sam i E27, ali
ali zbog glomaznosti, čisto ono zbog dimenzija, i eto i opet ovaj hot glue vrući lepak, znači on je univerzalan, i eto. I šta ću da uradim, uzet ću ovu sijalicu od 5 vati, samo da se to vidi. Ja ne mogu da zoomiram, ali jeste, to je 5 vati, 220 volti, znači i ona će direktno umjesto na napon mrežni, svetleći ovako, znači na 2 kV koliko već ima. Znači, ajde da je zavrnemo. I nikad više ne moram da menjam tu glupu neonkles, ovo LED diode, M je mnogo efikasnije, duže će da traje. Evo ovde je prekidač za paljanje, i svetli kludački, znači noću može celu prostoriju da osvetli, i tih njenih 5 vati, znači je baš ko 50 vati inkandescentne sijalice. A sve od 2,4 V, to su one D baterije, sam ih zamenio. Evo, ako možda vidite, samo malo. Ali ne vidi se lepo, 2,4. Znači, dobro, ovde se puni na mrežni napon, puni se baterija, a može ovako i na akumulator, znači, i tu sam napravio izvod. I eto, mislim da je to super ideja, znači, kojom svako može uradi. I ako vam treba sijalica E14 na luster, samo je skinete odavde, vratite na luster ili s lustere ovde zavrnete. I eto, i to je, znači, ideja je ludačka, znači, eto. I to je samo tako. Ja mislim da sam dao neke vrlo zanimljive materijale, a vi dalje nemojte da se preplaćujete, niti da pratite moj kanal, kad ne znate šta propuštate. Mislim, svaka čast vama što me pratite. Tako, nadam se da ću dostići taj prag od 1000 pretplatnika. Tako, važi, hvala na pažnji i prijatno.